danas u jugoistočnoj Srbiji, u jednom od najlepših gradova ovoga kraja. Grad Meraka, grad Ćilima, a boga mi i afrodizijaka. Dobrodošli u Pirot. Tu smo, kao što znate, da se igramo kviza. Iz ovih stopa krećemo potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je, naravno, ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štoperica. Evo nas u hladu zmajevog drveta. Ljudi moji, drvo je toliko veliko da ja, vidite, ovako visok prolazim ovde bez problema. Opa! Šta kažete? A sad krećem u potragu za takmičarima. Nalazimo se u Pirotu, kao što verovatno znate. I tražimo srećnika ili možda srećnicu. Čekajte. Dobar dan, damo. Poštovanje, ja se izvinjam, jel vas ne prekidam u nečemu možda? Ja sam Uroš. Tijana. Drago mi je, Tijana. Kvi štoperica? Znam, u kućnju sam gledala vas. Opa, divno. Možemo na ti, Tijana? Možemo. Vidi ovako, Tijana. Ako bi ti žele da učestvuješ u kvizu štoperice, meni bi bilo drago, čarobno, zadovoljno i ja bi baš bio srećen. Hoću nagradno. Dama je grada što ste u našem gradu. Pa nego kako, divan vam je grad, mogu vam reći. Tako da ja čak odavde imam neke kumovske veze, ali dobro, sad nećemo puno da otkrivamo. Da. Pa ništa, rekao ste da ste ranije gledali Tijana, gledala. Tijana moja, preći smo na ti, gotovo sad. Znači, Tijana, gledala si ranije kviz, znaš pravila? Da. Ok, prva runda, tri pomagača, ne odgovaraš ti, nego tražimo sugrađane ili nekog već da nam pomogne. Pritom, pazi ovako, može da nam pomogne samo onaj kome se nekad zavrtelo u glavi. Može? Može. Kako kaže ona pesma, manta, sve mi se manta kad vidim te. Ništa, hoćemo da krenemo u potragu. Ajmo, Tijana, kraljice, da vidimo ko će nama da pomogne. Evo, možda divni momci. Sad ćemo, burazeri, hoćete da nam pomognete? Ćao, majstori, samo da vas pitam, da li vam se nekada zavrtelo u glavi? Jeste. Jeste, pazite ovo. U kom godišnjem dobu liješće umire? Jeste. Kako ste vi, bre, pametni, je, svaka čast. Ovo je tačan odgovor, živi bili. Uživajte u danu, vidimo se, hvala puno, hvala. Idemo dalje, Tijana, ale, ale. Hoćemo da pitamo ovu divnu damu i mladoga gospodina. Jel može? Može. Pa hvala vam, vi ste divni. Ja se izvijem, moram prvo s malim gospodinom da se pozdravim ovde, jednu kosku da bacimo. To, majstore, poštovanje. Izvinite na smetnji, samo ću da vas pitam, da li vam se možda nekada zavrtelo u glavi? Da. Jeste. A da li znate, karamela je vrsta koje poslastice? Na primjer, one karamela. A bombona? Bombona! Evo ga, uspeli smo nekako, ljudi. Bombonče. Hvala vam puno. Izvinite na smetnji, to je tačan odgovor. Prijatno pa se vidimo, uživajte. Odlično, uspeli smo, Tijana. Dva pitanja, dva tačna odgovora. Imali smo ovde jesen i bombone. Idemo dalje da vidimo. Koji će nam biti odgovor na treće pitanje? Možda pitamo gospodine? Pa da pokušamo, ako želi da nam pomogne. Dobar dan, dobri ljudi. Jel imate možda vremena da nam pomognete? Ako možemo. Sad ćemo da vidimo, samo me zanima, da li vam se možda nekada zavrtelo u glavi? Jeste. A da li znate kako na slovo E nazivamo deo TV serije? Da pogledam jednu... Epizoda je tačan odgovor. Pitanje je vrlo jednostavno. Boga mi jeste, ali znate, neko se zbuni čak. I onda ne može se seti... Neko teže, pa ovde nemamo, ali... Mi ćemo sad da odemo u rundu broj 2, pa ću ja dami da postavljam malo teža pitanja. Vi možete tu iza da budete da ih slušate, pa eto da... Pratimo vas stalno. Divno, hvala vam mnogo što pratite. Emisija je divna. Hvala vam mnogo. Živi bili, uživajte u danu. Hvala lepo. Mi odosmo do štoperice. Sve najbolje. Takođe i ja vama. Sve najbolje, prijatno. O, Tijana, pa čekaj, da li je ovo bilo ovako divno? Pa? Sad pauzu? Pa kako ćemo sad pauzu? Pa mi došli do runde broj 2. Hajde, brzinski ćemo mi sad da završimo, pa onda da se rastanemo. Može. A pa sto, pre ove druge runde moram da vam kažem da ste vi zaradili i osvojili ovde za garantovanu sumu 3000 dinara. Ali ću ja to sad vamo da sklonim sa strane, dođete vi na vašu poziciju, pa mi jurimo malo veći iznos. Jel može? Okej, red je da se malo propitamo u rundi broj 2. Tako je, ajmo. I evo, ljudi moji, sklonili smo kišobrane, upalili štopericu, sve povezali, stali lepo i ništa nas ne sprečava, nego da krenemo da se igramo runde broj 2.
E ovako, Tijana, da li si ti spremna? Da. Yes. Idemo, prvo pitanje za Tijanu glasi... Reformator srpskog jezika i pravopisa je... Vukaračić. Opa! A ovo, jesi sigurno? Da. Da, je tačan odgovor, malo sam se našalio ja sa Tijanom Vuk Stefanović Karadžić, pa naravno. Ovo, pa nemo šta se oduzme ili doda. Mislim, ljudi moji, znamo svi kolika je legenda i faca bio Vuk Stefanović Karadžić. Idemo na pitanje broj 2. Pazio sa Tijana. Sa Vuka Karadžića prelazimo na Simpsonove. Si gledala možda čuveni serijal Crta Simpsonovi? Da. Jesi? A da li znaš možda? Pazio. Patty i Selma su sestre kog lika iz Simpsonovih? Vreme sad. Ne znaš možda. Patty i Selma. Patty i Selma. Marge Simpson. Kako? Marge Simpson. Od Marge Simpson, tako! Marge Simpson, to su Margine sestre! Oh yeah! Bravo! Inače, sto dve cinične starije sestre bliznakinje koje neprekidno puše. Eto, ko je gledao zna. Patty i Selma, Homer ih nikako ne voli. Ali dobro, šta se radi, tako i u crtaču. Idemo dalje. 20 sekundi, dva pitanja, Tijana, svaka čast dva tačna odgovora. Hoćemo dalje? Da. Idemo na pitanje broj 3, Tijana, 20 sekundi tu. A pitanje broj 3 za tebe glasi ovako. Serotonin je poznat kao hormon čega? Vreme sad. A da idemo, da li Tijana, ti to znaš, pazi, serotonin. Ha, serotonin, kakav je to hormon? Ne znam. Hormon sreće. Hormon čega? Kako? Smeha. Kako? Sreće. Sreće? Sreće. Pa to je tačan odgovor, hormon sreće, bravo! Jer je sam ti ovako možda nenamerno pomogao, ali sad ću ja sam srećan čovjek po prirodi, pa ovdje se potrefilo tako, hormon sreće, tako je, bravo ti, Jana. Svaka čast. Idemo dalje, može? Idemo, može. Može. Restartujemo štopericu u novih 20 sekundi. Tri pitanja, tri tačna odgovora. Imaš još tri vrste pomoći, Tijana, svaka čast, tri pitanja do kraja. Ajmo, imaš velike šanse. Idemo, hoćemo na pitanje broj 4. Hoćemo. Pazi, Tijana. Pre Božidara Maljkovića, ko je bio predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije od 2009. do 2017. godine? Vreme sad. Može pomoć, koji će vam pomoć? Ti je lakše da pretražimo? Naravno da da, dajte vamo pretraživač. Evo 20 sekundi, ja vraćam. Evo, znaš ovo sve kako funkcioniše? Opa, evo ga, evo, dole i ja. Tako da, Tijana, kad ukucaš pre nego što stisneš enter, ovdje kaži da ja restartujem štopericu i ti ćeš imati 20 sekundi vremena da pronađeš tačan odgovor. Pitanje kaže pre Božidara Maljkovića. Ko je bio predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije od 2009. do 2017. godine. Jeste uspjeli da se stisnu enter? Evo ga, jeste. Da. Evo ga, ja stisnu enter. Bravo, ajde vidimo da nađemo. Ko je bio predsjednik komiteta? Da li ćete naći Tijana? Znači pre Božidara, pre. Još malo vremena ostalo, 7 sekundi, evo, Tijana! Nisam nešto. Vlade Divac. Hvala za aplauz. Hvala sam se smorio. Pa imale Tijana još dve vrste pomoći, još tri pitanja i da nas u kanali pretraživač. Pa ne znam šta kažem, mnogo mi je žao. Da vidim, šta ste vi tu kucali? Pa jezde, sve to kako treba. Ništa. Mnogo mi je žao, Tijana. Baš mi je žao. Šta da vam kažem? Jao! Ništa, da ste možda uzeli drugu vrstu pomoći, da preskočimo ili nešto, bolje. Možda bi išli dalje, ali šta da se radi. Ovdje se, nažalost, naše druženje završava. Vi ste bili divni, ovaj prvi set. Tri pitanja, tri tačna odgovora. Međutim, evo, kako nas je ovdje Olimpijski komitet malo u kanalio, što se kaže. Tijana, šta da vam kažem, 3000 dinara za garantovana suma, bukvalno više sreće drugi put. Dajte vamo kovertu. Nije sa više para, ali 3000 bit će, evo, za prvi put, što kažu da je okej.
Hvala puno, samo da prebrojimo, da vidimo. Jeste, 3000 tu. Hvala puno, Tijana, hvala što si učestvovala, hvala što si igrala s nama i vidimo se drugom prilikom. Ljudi moji, divna Tijana osvojila je 3000 dinara, kako nas je ovde. Ali dobro, malo poremeti olimpijski komitet, ali nema veze šta se radi, nešto smo naučili, sve je za ljude, idemo dalje. I evo nas u divnom Pirotu. Šta mislite, šta ćemo sada da radimo? Krećemo u potragu za takmičarima. Tako je, tu nam je glavna ulica, a tu nam je i pešačka zona. Ima ljudi, samo se nadam da će neko pristati da se ljudi moji igra s nama. Što da ne, evo, javljaju se ljudi iz kola, pa to je lepo. Javimo se i mi njima i vidimo potencijalnog kandidata, ljudi moji. Dobar dan, dobri gospodine. Poštovanje, ja sam Uroš Kviz, štoperica. Poštovanje, ja sam Sale. Drago mi je, gosam Sale. Da li ste možda raspoloženi malo da se igramo kviza? Ako ne, žurite. Pa, zašto da ne? Može! Ako ste vi raspoloženi, moglo. Ma, mi smo i više nego raspoloženi da vas ugostimo u našem kvizu. Evo da vam još čestitam, hvala. Hvala vam što ste pristali. Da li ste možda ranije gledali kviz štoperica? Naravno, stalno gledamo i baš sam prezadovoljeno. Hvala. Hvala vam mnogo. Pa hvala vam mnogo. Sad ćemo zato za Gostaleta laka pitanja da uzmem 15.000, ali kao čutite. Divni ste, Sale, hvala vam puno. Idemo da nađemo pomagače. Znate, u prvoj rundi 3 pomagača, 3 laka pitanja. Ne odgovarate vi. Zagarantovana suma je spremna. Dobran, dobran. Nadam se da ćemo završiti uspešno prvu rundu pa da krenemo. Može? Pa zašto da ne? Ajmo. Vi kažete da vidimo. Pazite ovako. Može da nam pomogne, odnosno vama može da pomogne u prvoj rundi samo onaj koga je nekad ujeo neki insekt. Je li to okej? Da. Dolazi na evo, lepo vreme, komarci, insekti razni, ose, pčele, bubice. E, koga je nekad krpeli, tako je, koga je nekad ujeo neki insekt, e, on može da nam pomogne. Pa da vidimo. Mene, boga mi, su ujeli mnogo puta. Ja sam dete divljak, je ono stalno nešto po prirodi, valjam se po travi, verujem se po drveću, tako da... I ređe da me izujedaju. Često me izujedaju. Damo, ćete vi da nam pomognete možda? Samo da vas pitam da li vas je nekada ujeo insekt? Bilo koji. Jeste. Jeste. A da li znate koji sinonim na slovo A koristimo za budilnik? Alarm. Tačan odgovor. Hvala vam puno, izvinite na smetnji. Hvala, hvala. Prijatno, prijatno. Na pomoći. Hvala. Divna dama nam je pomogla. Alarm, ja alarm kad nekad mi zazvoni ujutru, znači razbio bi ga. Alarm je čudo. Alarm je čudo, ali da, pomaže nam da se probudim. Pomaže, pomaže. Divna dama, ćete možda vi da nam pomognete, izvinite na smetnji, kviz štoperica. Samo da vas pitam da li vas je nekada ujeo neki insekt? Kako nije. Jeste, a da li možda znate kakva je čuvena kobasica iz Pirota? Peglana. Peglana, hvala vam mnogo, izvinite na smetnji, prijatno. Hvala na pomoću. O, peglana, kobaja. Pretpostavljam da se vama smučila ili i dalje volite da jedete? Pa, volimo. Znači, volite. To je pirotski brend. Kako i ne? Kako tako, ne? Očekujemo goste uz taj pirotski naš. Peglanu, kobaju i imate dobar kačkavalj. Kako isto? Ne, kako da ne. Kačkavalj sad se kod mene u komšiluku radi najbolji kačkavalj. Pa ja ću da svratim malo do vaše komšiluku. Naravno. Na degustaciju. Daću vam adresu svako doba. Pored mene sad je stvarno najbolji kačkavalj. Brend Pirota i jedva čekaj. Tako zaštićeno sigurno. Nego šta? Brendirano i visetim je znači. Ma kvalitetno i dobro. Mi hvalimo i dočekujemo goste. Tako i treba, tako i treba. Lepo. Gospodo, poštovanje, ste možda vi da nam pomognete za jedno pitanjce ako nije problem? Samo da vas pitam. Stari ljudi. Vi ste iskusni ljudi, samo me zanima da li vas je nekada možda ujeo neki insekt? Sprošen. I? Kako ste prošli? Pa podneli smo nekako. Boga mi, držte se, dodržte se. Ali znam da su poviše možda... Boga mi, stršljeni su opasni. Samo mene zanima da li znate, kaže, šta prema poslovici najveće imanje? Na slovo Z. Znanje. Znanje i manje. Može i zdravlje, to mi se sviđa. Ali i znanje. Zdravlje ako nema zdravlje. Tako je, ako nema zdravlje, šta će nam i znanje? Ali znanje se ovde traži. Hvala vam na pomoći. Hvala vam puno, izvinite na smetnji. Uživajte u danu. Prijatno, prijatno. A mi smo uspeli. Već smo prvi deo rešili. Pa ja mislim da je ovo bilo brzo, čarobno, ekspeditivno i sve kako treba. Tako je, nadamo se da je to bilo onako. Lepo, lepo. Ja sam zadovoljan. Nadam se i vi. Zašto da ne? Zašto da ne? Ja sam prezadovoljan, eto što smo se prvo ovako upoznali. Tako je, ko bi rekao.
da se družim malo sa vama. Tako i to mi je zadovoljstvo. Hvala vam puno. A uspeh, uspeh. Vidjet ćemo šta će biti. E, tako i treba. Ali evo, kažu pravila. O, izvinite ljudi. Ja sam ovdje spremio za vas za garantovanu suma 3000 dinara, ali neću to odmah predati da mi se prošetamo do runde broj 2. Malo da provjerimo vaše znanje. Može? Pa, probat ćemo. Ajde, probat ćemo. Može. I evo nas u drugoj rundi, gdje se sunce polako budi. Sa nama je Gosen Sale i šanse mu nisu male. Opa, Gosen Sale, kako smo pesnički ovdje raspoloženi. Mislim, ja ne znam. Baš duhovito i... Pa, okej je, okej. Evo, da bude ok, da, ali naravno. Ali dobar početak druge runde. Sigurno, je tako. Idemo, Gosen Sale, za vas pitanje broj 1. Može? Naravno. Pa sto. Koja vrsta mesa je zabranjena u islamu? Vreme sad. U islamu je zabranjeno svinjsko meso. Da li je to vaš konačan odgovor? Da. Gosen Sale, mogu vam reći da je to tačan odgovor. Aplauz! Oha, imamo i publiku! Hvala publiku me, divni ste, hvala, svinjetina. Tako je, lagano pitanje za zagrevanje. Hoćemo dalje? Naravno. Idemo na pitanje broj 2. Restartujemo štopericu, 20 sekundi je tu. Pitanje broj 2 za Saleta glasi. Kojim znakom interpunkcije označavamo izostavljeno slovo reči? Vreme sad. Kad se ono izostavi slovo pa se nešto gore stavi, kako se to zove? Jel možemo da olakšate? Hoću da olakšam, naravno, Gosen Sale. Ja ću vam ponuditi dva odgovora, jedan je tačan. Može. Može. Dakle, ovako, restartujemo 20 sekundi. Znači, kojim znakom interpunkcije označavamo izostavljeno slovo reči? Da li možda apostrofom ili navodnicima? Apostrofom ili navodnicima? Vreme neka krene sad. Ja mislim da je... Apostrofom, mislim. Pa ne znam, šta mislim? Palo mi je na pamet da je to apostrof. Apostrof. Dobro vam je palo na pamet, Gosen Sale, zato što je ovo tačan odgovor, apostrofo! Bravo. Svaka čast. Idemo dalje, može? Naravno. Pazite ovo. Pošto si u sportu, ja mislim da ćete ovo znati. Pitanje je košarka i gospodin koji se zove Zoran Slavnić. Da. E sad mene zanima, kaže, Zoran Slavnić je u svetu košarke poznat pod kojim nadimkom? Vreme sad. Pa, naravno, našeg Moku Slavnića svi znaju i nadimak je definitivno Moka. Pa svaka čast, tačan odgovor. Moka Slavnić, tačan, potpun odgovor. Svaka čast, idemo dalje. O, aplauz je to pao. Hvala, majstore. Hvala. Publikume, moji divni. To je to. Idemo dalje, može? Idemo na pitanje broj 4, ako mora. Naravno, ako mora. Ali da uzmemo novce malo i da odgovaramo na pitanje. Da pokušamo. Pa, da pokušamo. Restartujem štopericu, 20 novih sekundi je tu. Pitanje broj 4 za Gosen Saleta glasi. Koja planeta u sunčevom sistemu je dobila ime po rimskom bogu mora? Vreme sad. Ja... Aha, ajde, planete, znate koliko imamo. Koja je dobila po rimskom bogu mora? Evo, Zemlja nije to da vam pomogne. Nije, ja mislim da bi... Nijemo još 5 sekundi. Hoćemo pomoć ako niste sigurni. Može pomoć, 3 sekunde pre kraja koju ćemo pomoć. Ostalo mi je da preskočimo ili da pretražimo? Pa, možda bi bilo dobro da pretražimo. Ajde, ako vi tako kažete nisam da pretražimo. Nisam siguran, teo sam da kažem neku planetu, ali... Ali, ipak, da pretražimo. Da pretražimo. Ajmo da pretražimo. Dok imamo te pomoći, dok imamo pomoći, naravno. Evo sad, slobodno kažete sad, ne ste izgubiti. O kojoj planeti ste mislili? Ja sam mislio da je to Mars, međutim, možda sam bih pogrešio. Ovo, sad ćemo da vidimo. Čekajte, šta... Mars kako... jeste bog, ali da li mora? Da li je to mora? Znači, šta da... Dakle, ovako, koja planeta u sunčevom sistemu je dobila ime po rimskom bogu mora? Da. Možete da ukucate sve, ili da ukucate rimski bog mora, pa da vam se tu nešto otvori. Može. Ili zatvori, ne znam sad, vidite. Na zdravlje. Aha, sad da vidimo šta se nudi. Da vidimo šta se nudi. Jeste stisnuli enter? Aha, vidite. Da, vidjeli smo već. Enter, evo ga. Ja mislim, evo možemo da je to reč o Neptunu. Gosen Sale. Eto, znači dobili smo pomoć i
Iskoristili ga dobro, jer ovo tačan je odgovor. Pa Neptun, tako je, Neptun, bog mora, opa, Rimski, hvala, publikume, divan aplauz. To je to. Inače ovako, da ste uzeli ovo, ja da vam olakšam, bili su ponuđeni Neptun, Saturn ili Merkur. Pazite ovo. Jupiter je vrhovni bog, Saturn bog vremena, Merkur božji glasnik. I Neptun bog mora. Da, nešto smo naučili. Što da ne. Idemo dalje, pitanje broj 5, može? Može, kako ne. Gosan Sale, restartujemo štopericu u 20 sekundi i vam je ostala jedna vrsta pomoći, to je preskok, jel tako? Tako je. I dva pitanja do kraja. A pitanje broj 5 glasi. Koji je autor romana Upotreba čoveka? Ma javite se. Romana Upotreba čoveka. Evo, ja ću da krenem vreme sad. Upotreba čovjeka. Ovo bi preskočili. Da preskočimo. Da, ipak da ne razmišljamo. Okej, 10 sekundi je ostalo. Da, preskočimo. Prijemo ovu pomoć još, to da ne iskoristimo. Ja ću vam reći Aleksandar Tišma. I pogodili? Nisam bio siguran i sigurno ne bi. Aleksandar Tišma, odgovorili smo tačno. Ne bi. Restartujemo 20 sekundi. Gosen Sale, vi nemate više ni jednu vrstu pomoći. Da. Imamo jedno pitanje do kraja. Šesto pitanje za vas glasi. U kojoj se zemlji dogodila Bhopalska katastrofa? Najsmrtonosnija hemijska katastrofa u istoriji. Vreme sad. Bhopalska? Jeste. B-O-P-A-L-S-K-A. Bhopalska katastrofa. Vreme je krenulo. Bhopalska. Znači sad kažite konačan odgovor da vidimo, da pogodite, da uzmete 13.000 dinara. Ja ne znam, ali Bhopal ne postoji, ali imamo Nepal. Imamo još jedna sekunda. Nepal. U Nepalu možda. Netačno. Indija. Pa Nepal ili Indija, dobro. Indija je, nažalost, niste teo da pustim, odgovorili ste netačno, nego da nam bez veze ovaj zvuk se ne čuje, jedna sekunda pre kraja Indija. Inače, pazite ovo. Bhopalska katastrofa odigrala se 3. decembra 1984. godine u indijskom gradu Bhopalu. U fabrici američko-hemijskog koncerna Union Carbide došlo je do tehničkog kvara, pri čemu je više tona otrovnog gasa dospjelo u atmosferu. Oko 4000 ljudi je umrlo od posljedica trovanja gasom, a hiljade drugih je trajno obolelo od udisanja otrovnog gasa. To je najveća do sada zabeležena hemijska katastrofa u svetu i jedna od najpoznatijih ekoloških nesreća u ljudskoj Bubamara, u ljudskoj istoriji. Begaj, Bubamaro. Pa znam da je dole to bilo negde po imenu Bhopalska katastrofa, ali nisam tačno znao naziv zemlje. Indija. Sad smo nešto naučili, sve moramo nešto i naučiti. A čovek se uči dok je živ. Tako je. Mnogo hvala što ste učestvovali. Hvala i vam. Vi ste stvarno bili divni, ja želim puno uspeha i u trenerskoj karijeri i na poslu. I sad dolazi 3000 dinara koverta za garantovana suma. Evo je, vi samo molim vas da prebrojite, da vidimo da li je tu sve kako treba. Hvala. Jeste. Evo, tu je novac. Živi bili u zdravlje. Hvala i vama. Sve najbolje vam želim, pa se vidimo. Hvala i naravno drugom prilikom. Važno je učestvovati. Tako je, Gosan Sale, sve najbolje, prijatno. Eto, ljudi moji, tako je, ovo je bio aplauz. Aplauz za našeg divnog Gosan Saleta, koji je svoje za garantovanu sumu od 3000 dinara. A mi šta ćemo, dobri moji, nego da idemo dalje. Završavamo još jednu smotru opšteg znanja. Takmičari su bili divni, podelili smo nagrade, ali vreme je da se rastanemo. Epizode koje ste propustili možete pogledati na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.